To je ta ekspedicija. Mount Everest. Mogu da kažem da je bila uspešna ekspedicija. Svi preživeli. Svi preživeli. I povređeni. Malo smo prolazili tranzitom. Jednom. Sad smo se malo osvežili. Na 2335 metara nadmorske visine. I sad idemo da se spuštamo dole. Vođa ekspedicije. Evo ga, dečko, kreće se gleda, to je to. Drugi, ja, i snimatelj u jednu ruku. A treći, pazi kola. Pazi ti kola. To je to. Trči mi kola, beži. Na cirkus neki jebem li ga, šta je? Ovo je malo ševa, izgleda da ga pivo uvatilo. Jebem li ga, šta je? To je to, pozdrav do sledećeg javljanja.